naš svet u opasnosti. Jedan tim je spreman za pokret. Je li rekao omlet? Ne, rekao sam pokret. Oh, meteor ide tačno na nas! Emituje neku vrstu energije. Nisam ja! Nema šanse. Uskoro. Mislim da imamo super moći. I zato ja nosim šlem. Imam veštinu za super brzinu. Ja razbijam! Zaronimo! Vidi svoje šape. Divno. Smotano štenje spaljuje vatrene kugle iz šapa. Nova rasa heroja. Supermoći su prave. Stiže u bioskope. Treba nam novo ime. Šta mislite na patrolne šape? Ali više. I još malo ekstra. Iš. A šta misliš? Moćni štenci. To su moje supermoći. Stižemo s ja. Uzet ću ih jednu po jednu. O, svašta. Ja govorim! Toliko toga imam da ispričam! Daj mi to! I počinje! Vidim, vidim, vidim! Tandinge, izgleda potpuno drugačije. U redu, štenci! Igra je gotova! Ako napadneš jednog od nas, napadaš na sve. Idemo! Patrolne šape, moćni. Sada kada smo moćni, nikada neću zaspati. Verovatno si umorniji nego što... mora da se šališ. Samo u bioskopima. Uskoro.